ne bih da se ponavljam, ali nakon svega onoga što smo videli u Novom Sadu, osećala sam potrebu i profesionalnu odgovornost da se kao predsednik Narodne skupštine Republike Srbije sa ovog mesta, koje je najvažnije demokratsko predstavničko telo, da se obratim svim građanima Republike Srbije. Dobar dan svima. Kako ste? Drago mi je što sam danas u Surčinu. U Jarkovu. Ne, izvinjenje, dobro. Mislim da dok je Aleksandar Vučić predsednik Republike Srbije, mislim da zaista da mi nikada nećemo... To je katastrofa. Jesam ograničena inteligencije? Jesam mutava, jesam glupa, jesam luda, sve okej, što mi ne date bre da govorim onda? Tako da i sa tim obezbeđenjem vidite da jedva govorim. Narodni poslanici, priđite. Budite ovde isto. Još nikada u istoriji ovog doma nije viđeno, osim kada su ovaj dom palili 5. oktobra.